Mir Boži, Hristos se rodi. Mnogi od vas pamte priče o malim, velikim ljudima koje ste u posljednjih 10 godina videli u kvadraturi kruga. To su priče o deci koju je život naterao da prerano odrastu. Mnogi od njih danas su već punoletni, neki su postali uzorni domaćini, neki se još uvek školuju, a većina njih opravdala je sve ono što je do sada u njih uloženo. Najpre sledi posjećanja njihove ranije živote, pa tek onda priča o tome gde su danas, šta rade, kako i od čega živi. Ovde živite ova dva odeljenja, ali tako? Da. Recite mi, imate li dovoljno ogreva, dovoljno drva za zimu? Ja. Ko vam je obezbedio drva? Nešto smo sekli ja i deka, nešto je došlo za let i opet A šta je sa tatom? O tata je odveden su u bolnicu, posle on je došao, ovdje sedio je 15 dana, posle 16 dana je umrao i tako. Kad se to desilo? U ovom nedeljom je bilo stavljalo su ovog 40 dana. U subotu. U subotu. Crni Goro, crni sestro, dvajca da crnime. Sada pokušao da im pomogne. Dali smo predlog da svi radnici osnovne škole daju po jednu dnevnicu kao primer ostalima koji hoće da pomognu i koji žele da pomognu ove deci. Jer su ostali, oni su sada glavni, odnosno Dejan i Svetozar, pogotovo Svetozar, ispada po našem veštniku i po našanju domaćin kući. Jer majka mu nesposobna za rad, a on je najstariji, kako je takav, on se brine o životu i brata, i majke, i svoga. Pa dobro, manje ako stalke, ako radimo prevod. Kod drugih ili kod sebe više? Kod drugih. Svetozar i Dejan su ovde došli kao osnovci, a sada već pohađaju srednju školu u Aleksincu. Momci, koliko je prošlo godine od našeg prvog susreta?
Potom, potom. I kuće od prošle godine što smo kupili, ovamo iza i tako. To smo već završili s tim. To smo već završili s tim. Uzeš kravu i hraniš kravu i kosiš kravu. Da. Pa kad stineš sve to, kad ustaješ izutra? Pa da, 5:30, 6:00. Tako rano, 5:00? Da. Tata još nije ostvario pravo na penziju. Od čega živite? Od mleka. Koliko možete mesečno da zaradite od mleka? Pa zavisi, 3000, 4000, I od toga živite? Da. Da. Kako živite od toga? Kako moram. Pa i to si naučio, Milija, da kosiš? Da. Pa jesi obezbedio seno za zimu, za kazu? Jesam. Jesi obezbedio drva, ogrev? Nisam. Pa imaš li para za to? Pa nisam. Pa šta ćeš za zimu? Ne. Zdravo, Milija. Zdravo. Gde si, čovječ? Dobro. Koliki si izrastao, viš da si veći od mene. Samo ideš u visinu. Ti, Milica? Da. Prava devojka. Da. Kako ste? Dobro je. Gde je tata? Kući. Možemo li mi da uđemo? Može. Izvolite. Hvala.
Milija sada ima 22 godine i važi za najvrednijeg mladića u Radobiću i uzornog domaćina koji obrađuje 6 hektara zemlje. Milija ima 4 krave, konje i svinje i svu hranu koja je za njih potrebno proizvodi na svom imanju. Milija je sam sagradio i ovaj objekat koji mu služi kao silos i kao garaža za poljoprivrednu mehanizaciju. Uz sve obaveze koje ima u domaćinstvu, Milija svakog dana odlazi na posao. Počeo sam da radim u Kružiku, u Valjevu i... To je stalni posao? Pa nije stalni posao, na određeno je... Ima nekih obećanja u martu da će biti. Ako u martu dobiješ taj stalni posao, onda samo preostaje ženitba, je li tako? Da. Ima li neka ozbiljna veza? Pa, ima. Milice, dok li si ti stigla sa školom? Završila sam. Već? Da, za kuvaricu. Tražiš li posao? Pa za sad, kući sa ocem. Što brat radi. Milija mi je rekao da si ti preuzela deo obaveza u domaćinstvu i brineš oko stoke dok je ona posao. Kako se snalaziš u toj ulozi? Pa, pomogne on malo meni dok ne pođe na posao, a ostatak ja polako. Dobar dan. Dobar dan. Jesmo li pogodili pravo adresu? Jesi Jovanović? Si David? Ja sam Čika Branko. Ja sam čuo da si ti jedan dobar, vredan i brižan dečko, pa smo došli to da proverimo. Je to tačno? Da. A o kome ti brineš? Pa o mami i o bati. Dakle, možemo da uđemo unutra, ovo je nešto za tebe, samo hvala da... Hvala vam puno. Ajmo unutra zajedno, pa... Da poznamo i mamu i bati. Ajde, Vipru. Dobar dan. Ovo je kuća u kojoj živi David Jovanović, dečak kome je život ostao mnogo toga dužan, pre svega detinjstvo. Molim sve to što živi u ovakvim uslovima. Jedno divno je dete, stvarno je divno. Ja ne volim vas, ja kažem, nikad nisam rekao za moje dete da je najbolje dete. I ne volim to da kažem, ali tako je. Ovo je jedina prostorija u kući, koja je ujedno i kuhinja i kupatilo i spavaća soba. Ovde David živi sa bolesnom majkom i bakom, o kojima on brine. Pa jesi se navikli na novi stan? Jesam. Lepo izgleda. Na prvi pogled, je tako? Možda vidimo tvoju sobu sad? Ajdemo onda.
Ovde živite, ova dva odeljenja? Da. Je li ovo vaša kuća? Ne. To nas je žena primila da ne bi bili na ulici ja i dete. Primila nas je privremeno. Znači mi do septembra, najkasnije oktobra moramo odavde da se iselimo, a ja i mojeg dete nemamo gde. Ova kuća u kojoj živite sada deluje prilično ruinirana. Vidim, popucali se zidovi, a i vlaga se osjeća velika. Pa da, ja sam to je bilo mnogo gore, znači ja sam to nešto malo privremeno samo sredila da bih mogla sa detetom ovde, da bude dete tu, da bi moglo da živi tu. Od čega živite? Socijalne pomoći 5.500 dinara mesečno. Ne postoji malinjak, niti kuća koju nije očistila, malinjak koju nije obrala, bašta koju nije okopala da bi omogućila svom detetu bar bilo kakve uslove za život. Bilo šta da me ko pozove, ja idem da uradim. Kopam kukuruz, bilo šta da me ko pozove, ja idem da radim. Sve. I borac, i mučenik, i junak. I bori se stvarno da nešto napravi detetu, da ima sutra malo neku kućicu što bi bilo. Nema. Ona, svaki ima po nešto, ali ona stvarno nema ništa. Kad nema krov na glavom, znači da nema ništa. Je li išta do sada unelo radost u vaš život? Ništa. Samo Jasminino rođenje. Jasmina preuzima sve poslove u kući dok joj je majka u nadnici. To mi uopšte nije teško jer smatram da sam dovoljno odrasla da mogu da joj pomognem. To je za mene nešto malo, a njoj to puno znači kada dođe umorna i kada je ne čeka toliko obaveza i kući. Menulo u vašem i Jasmininom životu? Mnogo toga. Sve ono što je obećala na samom početku kada ste vi došli, Jasmina je sve to ispunila. Dokle je stigla sa školom? Jasmina je druga godina fakulteta filološko-umetničkog u Kragujevcu, odsek srpski jezik i književnost. Kakav je student? Jasmina je student filološko-umetničkog u Kragujevcu, odsek srpski jezik i književnost. Kakav je student? Jasmina je student odličan sa svim desetkama, očistila je godinu i otišla je na razmenu studenata u Bugarsku na fakultet Sveti Kliment Ohridski. Tamo je već 5 meseci. Svaka je čast, to se i moglo očekivati od nje. A dobija li još uvek stipendiju od mikroelektronike? Da, dobija. Dobio od Nebojše i ovog puta bih da pozdravim Nebojšu i njegovu porodicu. Da se zahvalim svima vama što ste nam pomogli da ovo sve završimo i da Jasmina ima svoj krov nad glavom. Ko vam je uveo vodu? Pa vodu sam ja. Da se zahvalim svima vama što ste nam pomogli da ovo sve završimo i da Jasmina ima svoj krov nad glavom. Ko vam je uveo vodu? Pa vodu sam ja ove godine uvela, nešto koliko sam mogla. Jel radite negdje? Radim. Radim seoske poslove tu u selu. Za osnovne potrebe za Jasminu imam. Jeste sada zadovoljna? Prezadovoljna. Izvolite. Izvolite. Ajde, žili. Još njeni, sad te uspjeh. Hvala. Jelena, Petar i Milan Marjanović su pre 4 godine ostali bez majke, a pre pola godine i bez oca. Šta se dogodilo sa tatom? Jelena?
Šta se dogodilo sa tatom? Reci slevo, slobodno, šta je bilo? Kako je sina stradao? Pravo da ti kažem, kad bi imao neko da mi kaže kako i što, ja bih rekao. Iziđe dijete na vrata, to bi sve za 10 minuta, ne zna dok nija. Ja sam ovdje bila gdje sam sad. Oni iziđeš, oni mi da. Na vrata. Samo je se mali povratio, Mila. I kaže, joj, bako, potiči, kude sine? Moga tatu pritisno traktor. Ja sam iskočila, nisi imala karne da se obuve. Ja mislim, vamo gore iznad kuće. Kaže, nije bako gore, nije, nego vamo dolje. Ja pogledam, imam šta da vidim. A ovdje živite svi u ovoj kući? Ovdje živimo u ovoj kući. Koliko je stara kuća? Pa ima 45 godina, kako je napravljena. Opština Čajetina je najprije poklonila plac za izgradnju kuće za Jelenu, Petra i Milana. Potom ih je oslobodila plaćanja komunalnih taksi i na kraju je izgradila prizemlje kuće za ovu decu. Mi smo za nepun mjesec dana završili ovu kuću od zakopavanja temelja, zidanja donjeg dela kuće, postavljanja montažnog dela kuće, pokrivanja i potpunog opremanja. Znači kuća je spremna i ona se danas useljava. Petra, jeste se navikli na novu kuću i na život u Čajetini? Da. A na društvo? Da. Je vas prihvatilo? Da. Koji si razred sad? Šesti. Ja četvrti. A Jelena? Prva godina, društveni jezički smer, gimnazija. U Čajetini ili Užicu? Užicu. Pomažete li vas dvojica što da bi i dedi? Ja da. Šta? Pa sve. Sve što je potrebno. Nemam da reći, reknem. Oni stvarno slušaju i stvarno se interesuju i stvarno hoće da poslušaju, nije samo mene, oni hoće da poslušaju i komšiluku, da poslušaju i mene. Oni su stvarno djeca izuzetno dobra. Mimo ostalu djecu ja stvarno nemam reći da kažem. Onda smo stigli te uradili dok je bilo pomoć. Trebali vam sad šta ili imate sve? Imam sve. Ste zadovoljni? Da. Nek da Bog svima vama zdravlja i kogoj što želim njima, to želim i vama i svima ostalim koji su pomagali i izašli u susret. Do iduće subote u isto vreme, doviđenja. Hvala što ste i ovog puta bili uz kvadraturu kruga.